Hello dolls! Dobrodošle u novi video na našem kanalu. Ćao! Pre nego što pričamo o samoj tematici videa, naravno da vas pozovemo da se subscribe-ujete na naš kanal, da pritisnite ono zvonce gore jer je jako važno kako bi vam stizalo obaveštenje da smo objavile novi video i naravno da nam komentarišete ukoliko vam se svidio ovaj video. Da, nama to mnogo znači stvarno. Izvinjam se što žvaćem žvaku, sad sam videla na kameri da žvaćem, ne zamerite. Idete sa nama, vodimo vas u Lili i idemo u shopping. Idemo u shopping, zapravo prikazat ćemo vam šta nas dve to volimo iz Lilija, a šta je trenutno na sniženju, zato što Lili ima odlična sniženja trenutno. Svega, apsolutno. Tako da ćemo vam pričati šta to nas dve volimo, šta bismo izdvojile i eto, možete da uštedite novac sada dok su sniženja. Mi smo se tako malo pripremale, trenutno je u Liliju do 30% na sav skincare, odnosno na sve proizvode za negu kože lica, tako da idemo da vidimo šta je sve sniženo pored toga. Kažem, pripremale smo se mi za ovaj video, istraživale smo šta je sve sniženo bilo u Liliju, ali sada vodimo i vas, tako da se nadamo da ćete vi uživati u ovom shoppingu sa Two Dolls, ovog puta shoppingu kozmetike. Da, idemo! Ćao! U Liliju su na popustu mnogi proizvodi za negu lica, krećemo od Afrodite. Jovana i ja mnogo volimo Afroditu, posebno ovu micelarnu penu za čišćenje lica, naš favorit je ona sa limunom. Tu je iz jaja, Jovana i ja mnogo volimo njihove proizvode, posebno ovaj micelarni Acai Berry Peeling za lice, sada ima super cenu od 286 dinara pa smo kupile po jedan. Neutrogena je brand koji Jovana voli, naročito ovu čistilicu sa grejpom. Kaže da je odlična za njeno lice, ona ima masnu ka kombinovanoj koži. Nas dve koristimo ovu Garnier standardnu roze micelarnu vodu sa roze poklopcem. Koristimo je za skidanje šminke, ali sve to pravilo kojeg se pridržavamo jeste da micelarnu obavezno ispiramo sa lica i nikad je ne ostavljamo na licu, već nakon toga čistimo lice određenim proizvodom. Primetile smo da je sve za negu lica sniženo u Liliju do 22. novembra i do 30%. Ja bih izdvojila ovaj Hada Labo Super Hidrator, to je serum sa hijaluronskom kiselinom za lice, koji je odličan kao primer jer jako lepo ujutru osveži kožu. Posebno su nas obradovali popusti na Bioderma proizvode, kao što vidite cene su zaista snižene i nas dve smo odlučile da probamo zelenu čistilicu za lice jer ja imam ovu roze micelarnu vodu od Bioderme i mnogo je volim, ona skida apsolutno sve, čak i onaj Maybelline Super Stay Matte Carmine. Ovu zeleno-plavu čistilicu za lice Sebium, nju smo odlučile da probamo, naravno javit ćemo vam utiske, ali smatramo da je sada super snižena, kao i ostali proizvodi ovog, da kažemo, farmaceutskog ranga koje možete naći samo u Liliju, a to su Vichy, Noreva, Bioderma o kojoj smo govorili, La Roche-Posay i tako dalje. Evo, snimale smo vam ovde, kao što vidite, detaljno onako čitavu ponudu ovakvih proizvoda u Liliju. Ovde smo vam snimile samo delić ponude koja se tiče korejske kozmetike u Liliju. Ponuda je ogromna, nas dve ne znamo šta bismo pre probale, zato nam pišete u komentarima šta bi to trebalo da kupimo i probamo ukoliko ste vi nešto od ovih proizvoda već pazarili i već imate neke oformljene utiske. Pored skincare-a, odnosno nege lica, omiljeni deo u Liliju je i meni i Jovani svakako šminka. Naravno, to ste već očekivali. Catrice ima novitete, pre svega to je ovaj puder True Skin koji možete naći trenutno u Liliju. Savršen je, ja sam ga probala i toplo preporučujem svima vama da ga probate, ali vodite računa o nijansi. Naš omiljeni puder o kome smo vam toliko puta govorile, L'Oreal Infallible 24 Hours Matte je sada snižen i košta 979 dinara. Naša nijansa je 175.
Još jedan novitet od Catrice kojim sam potpuno oduševljena je ovaj More Than Glow highlighter. Ljudi, vi ne možete da zamislite koliko ovo lepo sija. Uglavnom, treba vam ukoliko volite sjaj koji se vidi iz svemira. Savršeno nešto. Malo smo i testirale karmine kao i svaki put u Liliju. Nismo do sad probale ovu nijansu i ovaj karmin od Golden Rose-a, ali 01 Coral Nude se zove i lepo nam je izgledala. U Lili je stigao i novi sjaj za usne od Maybellina, Lifter Gloss, koji jedva čekamo da probamo jer nijanse izgledaju prelepo. I mnogo proizvoda od Maybellina je sniženo, naša omiljena maskara, Lash Sensational na primjer, ali i ovaj odličan eraser korektor, kao što vidite mnogo toga je sniženo. Opet smo kod sjaja, ali ovog puta kod proizvoda za telo. Ovaj Bath Jelly Soap Lemon Cake morate da probate, to je žele za kupanje, nešto neverovatno i miriše savršeno. Ovo smo pomirisale i otišle smo u zemlji slatkiša. Ako volite vanilu i sladoled od vanile, onda je ova kupka za vas. Mnogo losiona za telo je takođe na nekim raznim popustima u Liliju, ovde smo snimale malo zijaju, takođe vidjet ćete i neke neutrogena proizvode za telo koji su, kažu, jako dobri, mi ih nismo probale, ali smo čule reči hvale o ovim losionima, a vi pišite naravno u komentarima ako ste ih probali. I nešto novo u Liliju jeste vazelin, mleko za telo. Pogledajte koliko su slatki ovi noviteti od Velnea, Merry Christmas, Happy Holidays kolekcija sapuna za ruke, oduševile smo se. Ukoliko želite potpuno da razmazite sebe ili nekog sebi drago, kupite mu neki od ovih setova od zijaje, posebno onaj sa limunom, oduševit će se jer to miriše predivno. Ovde smo, kao što vidite, pronašle nekoliko zanimljivih setova u Liliju, a ovi L'Oreal su nam posebno privukli pažnju, mnogo su slatki. I završile smo sa shoppingom u Liliju, eno Lilija je tamo iza nas. Nadamo se da ste našli nešto korisno i nešto što vam se sviđa na sniženju u Liliju. Jeste, zato što smo se stvarno potrudili da snimimo sve što je zanimljivo, a ima toliko dobrih skincare stvari. I dobrih popusta. Smo posebno izdvojile. I dobrih stvarno popusta, tako da vam preporučujemo da posjetite Lili i da ugrabite nešto dobro za sebe i za vašu kožu. Koža će vam biti zahvalna, skincare je važan. Skincare je u fokusu u Liliju, do 22. novembra je sve sniženo što se tiče nege kože lica, tako da navratite u Lili do tad. A mi vas pozdravljamo i vidimo se u nekom novom videu. Ćao! Ćao!